Pred nama je jedan prekidač koji želimo da promenimo. Kao što se može vidjeti, on je ispravan i radi, međutim više nam se ne sviđa i mi bismo sada da stavimo jedan ovakav lepši prekidač, znači da bude zamena za ovaj u zidu. Za to će nam biti potreban ovakav alat. Vidimo da je ovo jedan ispitivač za struju ili ovakav jedan kao moj omiljeni. To su alati koji liče na šrafcigere, ali su u stvari pipalice za struju, da možemo da proverimo da li naši kontakti imaju struju ili ne. Pogledamo. Sad ćemo da pogledamo ovaj naš prekidač, kako on izgleda unutra kada ga otvorimo, da znamo. Imamo ove zupce koji su gumicom pričvršćeni, ima dva kontakta, ima dva šrafića za prečišćivanje. Mi hoćemo da zamenimo ovim novim. Ovde se ne vide šrafići, oni su ispod, posle ću pokazati kako se do njih dolazi, samo da vidite da je isto. Znači ovde su ovi zubi za kačenje koji nemaju gumicu, nego su sada ovako namešteni, malo komplikovanije, da mogu da se pomeraju napred-nazad. Vidite, imamo srednji kontakt i imamo gornji kontakt. Gde je gornji, samo da ga vidimo, evo ga gornji. Znači gornji kontakt i srednji kontakt. Isto ovako ovde imamo gornji kontakt i srednji. Srednji kontakt uvek se koristi za dovod struje, znači tu se dovodi struje, a za odvod gornji kontakt, i tako se i montira u zid. A u zidu se nalazi ovakva jedna kutija u koju se ubaci prekidač i ovi se rašire, ovi prsti, ili kako bi se dali, ove viljuške se rašire i one učvrste da ne može prekidač da izlazi napolje. Evo i ovde isto tako. Znači u tu kutiju se ubaci ovaj prekidač, isti je kao i onaj, znači ima viljuške koje se rašire i drže prekidač. Što se tiče samog ovog prekidača, vidite, ima ovde ovako jedan kao, ne znam koliko se vidi, ali evo recimo ovako, jednu rupicu i s druge strane isto ima jednu rupicu. To služi da bi vi mogli da odvojite ovaj ovako, evo ga, znači vidite, evo ga. Sada skidamo ovaj i poklopac i vidimo da je sada su isti, znači praktično ovi naši, evo ovako ćemo ih pogledati, znači vidimo da ima šrafiće, ima i ovaj, evo ga i ovaj ima šrafiće, ovaj osnovni, znači svi su isti, samo što imaju neku masku da bi mogli da se sakriju šrafići, da bi malo lepše izgledao nego ovaj staromodni. Pred nama je mnoštvo nekih materijala, ali pošto je ovo tutorial za apsolutne početnike, mi smo odlučili da se upoznamo sa samim procesom proizvodnje struje, koja se proizvodi u nekim tamo mašinama za proizvodnju struje i prosleđuje se domaćinstvima putem provodnika koji su najčešće od metala. Videli ste metalne žice. Metali, dakle, provode struju. Evo ih ovde, metalni delovi, i s njima treba raditi opasno kada se radi sa strujom. Postoje materijali koji ne provode struju. Pogledat ćemo malo na ovu drugu stranu. Evo ovde vidimo materijale koji ne provode struju, recimo guma, drvo, staklo, plastika, papir. To su neki osnovni materijali s kojima se možete sresti u kući, a koji zapravo ne provode struju. Sada ovde u sredini vidimo alate kojima se služe električari. Oni koriste pogodnost ove dve vrste materijala, jedna koja provodi struju i jedna koja ne provodi. Vidimo da su ovo alati koji imaju samo male metalne delove, a dok je sve ostalo zaštićeno ili plastičnim ili gumenim delovima. Vidimo da su ovde drške plastične, znači sve je to namešteno da ne bismo došli u direktni kontakt sa metalnim delom koji bi mogao da provodi struju i da izazove strujni udar. Ono što majstori imaju, vidite i ovakve recimo odvijače koji su duboko zaštićeni, samo mali deo viri mali deo je metalni i kroz mali deo je opasno dodirnuti, a vidimo ovakav recimo jedan običan koji ima veoma dugačak ovaj metalni deo koji provodi struju i može biti opasan prilikom rukovanja i rada sa strujom. Ovde vidimo jednu, hajde da kažemo, zanimljivu stvar, to je takozvana izolir traka. Nju koriste ovi električari da recimo neki metalni deo, evo kao ja sad ovo, izoluju, vidite, znači i sada kroz ovaj deo tog metalnog dela ne prolazi struje. Znači ova traka je veoma korisna i zove se izolir traka. Vidimo ovaj uspravo već i pre smo je videli.
Ono što ćemo se sretati najčešće u zidu, to su žice koje su ovako izolovane plastikom i gumom, znači da ne mogu da provode struju i nisu opasne, a imaju ove metalne delove koji su otkriveni i na koje uvek treba obratiti pažnju. Upravo ovi metalni delovi moraju stalno da se kontrolišu, se vide da li su pod napom ili nisu, i uvek da izbegavamo da dodirujemo golom rukom ili bilo kojim drugim delom tela, a golim metalne delove. Ono što može, ako može, vidite da ja imam gumene rukavice, to nije loše, znači to će vas sve zaštititi od strujnog udara. Sada da pokažemo jednog drugog provodnika koji je vrlo zanimljiv. Naime, pored metala još nešto provodi struju, a to je voda. Evo vodu sada stavljamo ovde. I to je najčešća greška kada se radi sa strujom. Zato što mi kao provodnika vodu vidimo ovako u čaši, u reci, u nečemu. Međutim, jedan praktičan test, znači ovo je gumena cev koja ne provodi struju, ali sada ovo je gumena cev koja provodi struju i znači vrlo je opasna. Upravo to je ono, nije voda, ovo je guma koja ne provodi struju, ali na njoj je vlaga koja provodi struju. O tome treba uvek voditi računa, znači u tom delu. Takođe, evo ovako, plastično ne provodi struju kada je suva, ali kada je pokvasimo, ona provodi struju i opasna je da se s njom radi. Zapamtite to, to su najčešće greške prilikom rada sa strujom. Vidimo ovdje sada naš prekidač, vidimo i sijalicu naravno. Ono što ne vidimo u zidu to su žice. Evo sada vidimo i te dve žice koje se nalaze u zidu. Jedna je crna, jedna je plava. Vidimo i ovaj crveni deo crne žice, to predstavlja deo žice koji je pod naponom, odnosno kroz njega protiče struja od napona 220 V. Vidimo da je trenutno prekinuto strujno kolo. Zapravo struja se ne propušta do sijalice. Evo kada uključimo prekidač, propusti se struja do sijalice i sijalica propaljuje. To je funkcija našeg prekidača. Međutim, ono što vidimo da ova gornja žica, plava, predstavlja nulu i nema napon u sebi. Ona služi za odvod struje, a ova druga žica, kroz koju protiče struje napona 220 V, ona je žica na koju treba da obratimo pažnju, kao što vidimo, opasna je po život. To je ono što plaši one koji ne znaju ništa, a o čemu najviše brinu majstori. To je žica koja dovodi struju do naše sijalice, naravno kroz prekidač. Sad vidimo da do sijalice nemamo napona, inače mogli bismo da zamenimo sijalično grlo ili nešto tako. Međutim, nas interesuje da zamenimo prekidač, a da bismo zamenili prekidač, moramo da radimo da strujno kolo prekinemo na nekom drugom mestu, ne na prekidaču, znači pre prekidača. Vidimo da to možemo da učinimo ovde, a kada prekinemo strujno kolo na tom mestu, vidimo da naš prekidač ne dobije više struju, sad bezbedno možemo da ga zamenimo. A šta će nam poslužiti da prekinemo strujno kolo na tom mestu? Pa to će nam poslužiti osigurači koji zapravo služe za drugu stvar, da štite naše strujno kolo od preopterećenja, ali u ovom slučaju služe i nama da isključimo strujno kolo i da isključimo da tog struje do prekidača i možemo bezbedno da ga zamenimo. Znači, njihova osnovna funkcija je da štite vaše strujno kolo od preopterećenja, ali u ovom slučaju služe i nama da nas zaštite od napona. Znači, prekinemo strujno kolo tako što izvadimo ovaj uložak ili spustimo prekidač i izvršili smo prekid struje do našeg prekidača i možemo sada bezbedno da ga uklonimo i da ga zamenimo, stavimo drugi. Sada ćemo odvrnuti osigurače. Kod mene je situacija ovakva. Ukoliko ne znamo koji je prekidač, odvrtat ćemo redom dok ne isključimo svetlo. Ja znam da je ovo moj prekidač, ja ću odvrnuti. Evo ga, vidimo da je svetlo nestalo. Znači, skidamo osigurač i sad idem da radim. Sada pristupamo vađenju ovog našeg prekidača. Znači, otpuštamo jednu stranu i drugu stranu. I ovako vadimo ovaj naš koji se malo zaglavio. Znači, ovako. Znači, vadimo. Evo šta imamo da vidimo unutra. Znači, ono što vidimo to su dve žice
koje vode, vidimo da unutra nemamo ništa. Evo sada smo izvadili osigurač, proveravamo da li ovi naši delovi imaju struje, vidimo da ne svetli lampica, svi metalne delove dodirnemo za svaki slučaj. Ono što ćemo sada da uradimo, da otpojimo ove naše žice. Šta može da nam se desi u ovom slučaju? Može nam se desi da ovdje budu montirane 3 žice, znači da se ne radi o prekidaču o kom danas učimo, nego o nekom drugom prekidaču, to je neka druga tema. Ili da se unutra nalazi još jedna žica koja nije spojena, to je onda znači taj prekidač, tu žicu i mi dalje ne spajamo kao što nisu i oni pre nas. Znači, sada otpajamo ove žice. Prvo u srednju, znači gledamo da ne dodirujemo metalne delove, mada smo isključili osigurač, ali svejedno, oprezno, uvijek oprezno sa strujem. Znači skinuo sam srednji, sad ću da skinem gornji. Evo je gornji, znači ja uvijek ovako uradim, znam da mi je ovaj srednji, ovaj gornji, zbog čega? Zato što dovod treba montiramo na srednju, a ukoliko je bio pokvaren prekidač ili nešto drugo, nismo mogli da otkrijemo koji je dovod struje, onda na trenutak vraćamo osigurač evo sad ću to pokazati samo malo. Evo sada, ukoliko da niste znali nam koja je na sredini ili zbog nečega nemate ili samo su bile žice, proveravate i vidite da ova svetli, vratili smo naravno osigurač na kratko, ova svetli, ova ne svetli, pipate metalne delove, naravno nećete plastične neće svetliti, ali evo, vidite metalni deo žice, svetli, ovaj ne svetli, još jednom, znači, tako znate da je ova srednja, a ova gornja ili za odvod. Sada idemo ponovo da isključimo osigurač, pa onda nastavljamo dalje. Ponovo sam isključio osigurač, ali opet proveravam da li ima struje u ovim žicama. Nema, sada vidimo da ne svetli lampica i struje nema, znači možemo bezbedno da radimo na zameni prekidača. Rekli smo da je ovo srednja, i evo naša srednja, sad ćemo da je samo ću za to da koristim, ne moj omiljeni, nego ovaj pomoćni, kako ga ja zovem. Evo ga, znači on je bolje u tom nekom stezanju. Ubacit ćemo srednju žicu tu. Evo je. Sad ćemo zategnuti. Sad vidimo gdje je gornja. Gornja, evo je gornja ovdje. Ovdje je gornja. Znači tu ubacujemo gornju. Malo odvrnemo. Dobro. I ćemo ubaciti gornju žicu. Evo, gornja žica ću malo zatinjamo. Zategnuli smo, provjerimo da li su žice dobro kontaktirane, znači gornja žica ide da bi prekidač dobro radio. Mislite to da je gornja žica. Evo ga. Znači ubacimo ga u ležište. Ovo naše malo unutar pločice mora preciznije. Šta sad radimo? Zatežemo klasično šafove. Osjećajno s jedne i s druge strane, ne treba preterivati. Znači tako. Tako, ništa preterano, ali nekako srednje da tegnemo da ne bi puklo, a da bi držalo. Evo ga, to drži. Na kraju ide ovaj naš, pažljivo ga namestimo na poziciju. Tako. Ono što vidimo radi, međutim ne radi sada svetlo, jer nismo stavili osigurač. Idemo da stavimo osigurač i da proverimo sve što je. Možemo da vidimo i kako izgleda ovaj naš stari, vidimo da je veoma prljav, dugo je bio u zidu, ali i dalje je ispravan. Jedino što je sad ovaj mnogo lepši nego ovaj naš stari. Osigurač je vraćen i sada proveravamo da li radi ovo naše svetlo, vidimo da radi. Znači zadovoljni smo jednim novim, lepšim prekidačem. Nije bilo mnogo komplikovano, na bezbedan način smo ga zamenili.